I kad smo pregovarali o farmi, tu je bilo trenutno dva stada od gospodina Bože Dragića. E, Božu Dragića hoću, on je moja uspomena, moja slabost. Božo Dragić je jedan divan čovjek koga sam upoznao, bio kod njega, razgovarao sa njim. Zvao sam ga kad je bio u bolnici, imao je probleme s bubrezima i nažalost je umro. Ali ja sam Božo Dragića nazvao posljednjim stočarem na Staroj planini. I prosto mi je drago što ste vi nasledili Božo Dragić. Eto, to je neka dodatna moja emocija koju ti sad saopštavam. Drago mi je. Mislim, pre svega veliko poštovanje prema gospodinu Boži i njegove porodici. Da, mi kada smo, on je bio... Ja sam mu bio u kući. Zaista je bio loš zdravstveno stanje. Mi kad smo došli, vrlo malo smo kontakt uopšte imali sa njim. Zato što je već bio loše i njegova ideja je bila, ako ide farma, neka idu i ovce. Prosto već je bio slab i videla se ta žal u njegovoj porodici celoj, ne samo u njemu, da se odstupa od toga. S druge strane, sasvim sigurno, mislim, ne mogu da pričam u tuđe ime, ali sigurno mi je bilo donekle i drago da nije to otišlo u klanicu, jer kad se nešto gasi, imate dva izbora, ili ga prenosite negde dalje da to živi, ili ga konačno gasite. I neko ko se bavio tolike godine ovčarstvom i bio sinonim za ovčara ovoga kraja, ja verujem da je u duši poneo ipak veću radost nego žal što su ovce nastavile da žive. Pa u čim god rukama bile, one su ostale tu na planini. Tako da i ja počinjem i nekog ličnog iskustva, ne daj Bože da naše ovčarstvo krene da se gasi, pa prvo zašto bi se brinula su ta stoka, znači gde će ona. Tako da mi smo uz farmu nasledili, kupili i otkupili i odmah stado. To je bio hrabri ili lud potez. Kad je to bilo? U decembru 2019. godine, pre samom godinu i po dana. Znači, došli smo, prevazišli smo nas odmah u startu i veličina farme i objekti, da. A najveći razlog zašto smo shvatili da je ova farma nešto za što moramo da se izborimo je to što smo shvatili zapravo tek kad smo došli gde se mi nalazimo sa urbanističko-tehničke strane. Mi smo bili potpuno neiskusni i mi smo iz ovih krajeva i mi smo mislili, dobro, tu imaš plac, izgradiš neku štalicu, međutim, ova je zona zaštićena parka prirode i prosto gradnja je skoro nemoguća u zonama koje su van okvira sela. Tako da naša ideja da se na manjem nivou počnemo pa razvijamo je bila u startu blokirana. Sve imate pašnjak, imate vodu, imate ovčarstvo, tradiciju, imate plasiranje proizvoda, imate neko da vam prenese, ali prosto objekat je bio sam po sebi problem. I onda jedno je vuklo drugo. Već kad imate veliku farmu, već kad je čovek na rubu iznemoglosti sa tim stadom, svrljiška, da, odnosno želeli da se bavimo svrljiškom ovcom, uzimali smo stado, ja kažem uzeli smo i farmu i ovce i radnike i sve odmah bez nekog prevelikog iskustva i znanja, ali taj potez je bio u stvari sada, dve godine kasnije, dobra stvar, jer da smo mi prvo naučili, a onda trebali da se usudimo, ne bismo bili tako. Pitanje, tako je. Ne, čovjek samo može sa manje znanja, više vere da uđe u ovakve korake. Marija, ja sam emotivno vezan za ovaj kraj, tu sam rođen, Stara planina, obišao sam sva sela, razgovarao sa starim ljudima, video njihovu tugu za onim što je bilo nekada. Da li si ti svesna, Marija, izvini, na ti govorim, da ste ti, Žarko, da vas je Bog poslao da vratite život na Staru planinu? Koliko je to radost, a koliko je to odgovornost? Kada se kaže Stara planina i kada čovjek obiđe ova sva sela, mene to izaziva na tugu. Jeste. Moja majka, iskreno, kad tu ću vam emociju preneti ovako, iako ne volim da previše idem na emociju, jer više volim da se stvari sagledaju objektivno. Vi kad kažete Bog vas je poslao, nekome smo stvarno velika radost. Zaista velika radost kad mi prođemo samo cvećem što vas ne posipaju. A opet imate i one druge koji ne mogu očima da nas vide. Ne, samo tuga tuga što se zatekne. Za prošlim vremenom. Jeste. To je strašna tuga. Crkve srušene, škole u korovu, domovi, sve propalo, ostali stari ljudi, pogureni, ne mogu da hodaju, mladi otišli, to je jedan zločin nad jednim strašnim prostorom. I odjednom dolazi čovek iz Podgorice i dama, fina dama iz Beograda, i skreću nam pažnju i kažu, alo ljudi, ovde treba se vratiti i živeti.
Evo, ja sam to razumeo i zato sam došao, Marija, prvi put sam te u životu video. Ti si čudo za mene. Hvala. Izvini što ovo govorim, ali ti i ja smo izgledana katalasna dužina ista. Emocija, bez emocije nema života. Zatržala bi se na toj ogromnoj ljubavi prema ovome kraju koja je nas obuzela. Znači, evo, rekli ste sami da mi nismo iz ovih krajeva, ali to nas je preplavilo. Ja sam u mojoj porodici, rodbini, prijateljima, pa mi nismo pali sa Marsa, mi imamo godine i decenije života iza nas. Mi imamo tragove gde smo ostavili, mi smo mnoge temelje negde drugde bili sagradili. Sad smo sve stavili u dve kese i došli sa sve decom ovde i kad god ljudi su, naši ljudi, ljudi koji nas stvarno iskreno vole i poznaju, su bili pomalo i zabrinuti. Kako ćemo mi to podneti, znate, ta tradicija, to nešto gde su vaši preci, naši preci nisu dade, kako vi sad celo pleme vaše, celu vašu krv ostavljate sad u nekom ambijentu koji nije do juče bio vaš. I ljudi, ovako, pre svega naša porodica, prijatelji, kumovi, drage osobe, kad su nas čuli, oni su videli radost u nama. I onda, znate, ko vas voli, on samo želi da ste vi dobro, pa gde god. I moja majka prvi put posle par meseci krenula i korona i svašta nešto i nisu dugo mogli da dođu i kada je dolazila, ona je malo zaplakala. Prosto ti putevi, upravo ta scena koju ona viđala, ona kaže, osjećala sam se kao u nekom Kusturicinom filmu, sine moj, gde ste vi došli, gde su moja deca, sve nešto u izgradnji, neizvesno, sve nešto teško, kako ćeš sine, šta ko ti se dete razboli, pa nemaš ambulan, ali sine, šta ćeš, gde će deca u školu, sine, pa kako ćete s ovim ljudima, sine, kako ćete, pa vi ne znate, prosto ta neka majčinska briga i sa strane i naših ljudi koji nas vole je bila izrazita i njih je držala ta naša radost i to naše neodustajanje, držalo ih je u veri, ma mi ćemo vam pomoći, pomoći ćemo vam svi mi i nismo mi sami, to bi tako gordo bilo da kažemo da je sve ovo što se danas stvorilo poteklo od meni od mog supruga, to je armija ljudi, evo ja dok pričam neko mi čuva dete, ja dok pričam neko je na paši sa ovcama, ja dok pričam neko je tamo u kancelariji, neko kuva ručak, to je armija ljudi da bi sve ovo moglo da ide i ti vojnici i ta armija naša je rasla i bilo je isto mišljenika.